Fudbaleri Radničkog i Šida su pobedom u pretposljednjem 14. kolu jesenjeg dela prvenstva nad ekipom Indeksa iz Novog Sada uspeli da kolo pre kraja jesenjeg dela prvenstva u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug pobegnu iz najopasnije zone. Odluka o pobedniku pala je u prvom poluvremenu, koje su Šiđani rešili u svoju korist sa 2 gola prednosti. Najbitnije je što smo pobedili, teška utakmica, prvo poluvreme bilo dosta bolje, drugo smo malo dobili gol, pa ušla je neka nesigurnost u ekipu, ali do kraja utakmice smo to izneli, borili se i uzeli sva 3 boda, koja su jako bitna za trenutno stanje na tabeli. Fudbaleri Indeksa su u nastavku uspeli da smanje vodstvo Šiđana, ali su ipak na kraju pretrpeli svoj 11. prvenstveni poraz. Mogla je utakmica da ode u jednom i u drugom smeru. Primili smo gol iz naše greške prvi, zatim je odmah pao i drugi, i onda smo u drugom poluvremenu malo došli sebi, dali gol za 2-1. Međutim, to je već bilo kasno i nismo uspeli da stignemo rezultat i zasluženo su pobedili, nema šta. U poslednjem 15. kolu, koje je na programu narednog vikenda, fudbaleri Radničkog i Šida će gostovati u Starim Banovcima, gde će se sastati sa ekipom domaćeg Dunava.